Težak protivnik u još težem trenutku jer Trajal u posljednja četiri kola beleži samo bod, a IMT 10. Ekipa se mora dići iz minusa i pružiti maksimum na meču protiv traktorista, ističe pomoćni trener Kumara Bojan Marjanović i dodaje da Trajal više nema prava na kiks ukoliko želi da izađe iz opasne zone ispadanja. Mi smo i ove nedelje pokušali pre svega da se podignemo iz tog nekog minusa, da malo i pričamo sa igračima i da radimo na treningu i sve da uradimo kako se ne bi desilo u slučaju da taj neki negativan rezultat u nedelju bude ponovo, jer ovo nam je po meni stvarno, ja mislim, poslednja šansa i mi nemamo više izbora, nemamo kredita više, sve što smo mogli da izgubimo, izgubili smo do sada i ovih poslednjih šest kola su nam, ja mislim, biti li ne za opstanak, posebno ova utakmica sad protiv IMT-a, pa i svaka naredna, naravno. Tako da radimo, imamo još, kažem, opet po ovih par treninga, pokušat ćemo sve da dođemo do pozitivnog rezultata i da ostanemo, što je najbitnije u ovom trenutku. Na ekipi crno-žutih je ogroman pritisak jer je u ovom trenutku pobjeda imperativ, kaže mladi igrač Uroš Stepanović i obećava da će u nedelju svaki igrač koji izađe na teren dati sve od sebe kako bi nadoknadili propuste iz prethodna četiri meča. Što se nas lično tiče, mi smo u jednoj krizi rezultata, što je evidentno, i pokušat ćemo sve što je u našoj moći da posle ove utakmice izađemo iz toga. Iskreno, nije nam lako. Juče smo malo pričali međusobno i pre treninga i posle treninga i svi igrači su svesni situacije i znamo da samo ako damo 100% svi do jednog i ako dišemo kao jedan, možemo izaći iz ove zone ispadanja gde smo sad trenutno, iako smo samo jedan bod od bezbedne zone, ali opet kada pogledamo ispod nas, ekipe koje nas prate su isto bod ispod nas. Tako da sigurno neće biti lako, bez obzira kogod igrao, ušao u igru ili bio na tribinama, svi ako dišemo kao jedna samo tako možemo doći do zacrtanog cilja. Tako da ja se iskreno nadam da možemo, da ćemo smoći snage, verujemo u nas. Za utakmicu protiv IMT-a stručni štab neće moći da računa na Nikolu Miloševića zbog kartona, Osmana zbog povrede, dok su pod znakom pitanja Terzić i golman Todorović, koji su se priključili ekipi, ali još uvijek neizvesno da li će biti spremni za nedelju.